Na ulici svakodnevno srećemo ljude koji nam traže nešto sitno. Ali iza nekih ispruženih ruku krije se krupna priča koje nismo svesni. Prinuda na prosjačenje je oblik trgovine ljudima i predstavlja krivično delo. Žrtve trgovine ljudima traže nešto sitno, ali im dugujemo nešto mnogo krupnije. Zaštitu ljudskih prava, sistemsko rješavanje problema prinuda na prosjačenje i kažnjavanje onih koji na ovaj način iskorišćavaju druge. Svako od nas može i treba da pomogne, ali ne kroz sažaljenje, već kroz zalaganje da se trgovcima ljudima stane na put. Ukoliko sumnjate da je neko žrtva prinude na prosjačenje, pozovite Astrin SOS telefon 011 785 0000.